Poštovani prijatelji, dobroveče i dobrodošli na srpske svemirske kablovske mreže. Danas u još jednom izdanju kuvamo kao nekad, iako je 2389. godina, sve je manje tradicionalnog u nas. Zato je sa nama i slavni erudita i istoričar i još mnogo toga, a pre svega i kulinar, da ne kažem. I vinar i svašta. Uzgajivač pasa, imam dosta puževa. Sa nama je večeras profesor, doktor Kišpildirlov Svetislav. Dobrovečni, dišižni moji žižni prijateljstvujušće. Jer sam bio u Belarusiji, pa sam naučio dosta jezik za 2 dana. Da. Tradicionalna jela u nas su sve manje zastupljena. I samim tim, zato što mladi, jel tako, vole na brzaka da... Na brzaka da budu! Tradicionalna jela sve su manje zastupljena kod nas. Zato danas pričamo o gibanici. Kada je ona nastala? 1881. godine, objavljena u rečniku Vuk Drašković izdo u Beču, Vijena. Kad su oni pročitali recept, joj da vidiš, kad su pravili kajzer Francu, a mi ovdje jeli zlatnim kašikama, a oni ruke brisale njihove žene debelog kera. Ovako ga dođi i ovako njega briši. Kera, znaš? Gibanica. Gibanica koja je prvi put se tad javila, što sam ti rekao. Posle toga se njena reč čula na mnogim vratima. Zašto? Givaj, givaj. Givaj, givaj, to je afrička reč. Givaj, givaj. Pita sa sirom koji su govorili u Africi. Znaš? I od te reči, Dado, je nastala reč, čuvena reč, gibanica. To je, da kažem, služi se za predjelo. Služi se na daćama, služi se di hoćeš. Uglavnom tradicionalno da bude da se jede, zna se koji su i osnovni sastojci. Sir, jel tako? Sir, tako je. A mi smo poznati inače po dobrom siru. Srbija je poznata kao zemlja, jel da sa... Šta pričaš to? Gdje je poznata Srbija po dobrom siru? A mi za 300 godina 2 sira napravili, meki i tvrdi, a francuski seljak 300 vrsti, i smrdljivi, i mirišljivi, koji hoćeš, s velikom rupom, što se biš u nju sakrio, kad je bila ona žena što se vidi samo do pola s nogama. Osnovni sastojak, svake gibanice, svakako je sir. Pomuže se krava. U jedno veliko ima ovako, kao malo telence, u nju se sipalo. I onda se donese i dodava se sirnjak. Zato što mora da uzavri. I onda od ozgo se to uzme jednu ovako varjaču i prekrsti ovako. Aj, šejk! Kažeš, aj, šejk! I onda kad ga prekrstiš, vadiš napolje. Daješ starim ženama u selu, meću ga među butine da cede. Ovako pritiskaju, evo ovako. Tako ne cede, da ispadne posljednje zrno ono vode. Znaš, Dado? Mislim, ostane posle dlake. Ali kažeš, jebi ga od koze. Kada dobijemo sir, posle toga možemo preći na pravljenje i same gibanice. Tačno tako, jer se on utrpa unutri. Mora se odmah konzumirati da ne bi voskiso. Jer kad uskisne, to bude, da ti ne kažem kako grozno. Može da ti kažem... Da, zato što kisi... Ma kako je to? Šta priča? Ma ne kisi. Priviđa se, halucinacije dobijaš od najobičnijeg sira. Gore nego od maka. Ne možemo danas, nemamo vremena, stvarno pričamo o crnom detetu. Kako crno dete? Šta pričaš to? On je ostao šišatovac, zakopano. Ovo je kulinarska emisija. Pojavi se jedan čovek. Jedan čovek što je... Kakav čovek? Veruj mi šta ti kažem. Ja sam zbog ovog ležao u Mitrovici 5 godina. Znaš u kakvim uslovima? Jezički delik. Nemojte da pričamo o tome. Taj čovek jede gibanicu više nego da je leba. Šta ti je? Pa taj čovek ima uniformu. Ja sam se bojao kad sam bio mali. Prvi put ga vidio kad sam išao preko Šišetovca. Onda mi se javio, stavio mi ruku na rame. Teo da me pita nešto. Kaže, ja sam u Zemunici. Ja pobego! Pa jesi gledao film? Čovek jesi gledao film Otpisani. Kad oni dođu u napušteni zamak, a taj čovek kaže, šta je, ja ova mala da ostane da i ja diktiram, kaže. A ovaj kaže, Radojko, peškiri vodu. I na Neretvi se javio. Isto, kad je na Neretvi pucali iz minobacača, on kaže, još jednu, a ovi gađaju groblje. Posle toga, kod majora Gašpara u podrumu sam ga vidio. Svi se smeju, slažu i na gomilu, on ovako i udara. Posle toga, u Užičkoj republici, on mi se javio i kaže, sad će da vidiš šta će da jadim trvendaću. I sad ova nova serija uterala mi je stravu. Šta radiš tu? Vrati se u svoje selo, ba! Vrati se u svoje selo, ba! Šta radite, čovječe? Ostaje...
Šta? Dajte, recite mu di... Ajde, molim vas, napustite snimanje. Profesore, vratite se! Šta radite to?